kako NLP tehnike mogu pomoći u svakodnevnom životu, koje su neke od tih tehnika. NLP pomaže u ličnom razvoju, u svakodnevnom životu, kao što pomaže i u poslovnim situacijama kod raznih veština, da li liderstva, da li vođenja timova i tako dalje. Peđa, hoćeš li ti da odgovoriš? U NLP-u imamo tri neke kategorije koje su važne. Prvo su principi, odnosno znači neki stavovi na kojima se NLP bazira. I onda sekundarna druga kategorija su veštine, a tehnike su u stvari samo način za integraciju stavova i veština. Tako da, iako da kažemo na samom početku ljudi najviše vole te tehnike, jer nekako su im ono, kako bi rekao, procesno napravljene, tokom vremena i moja preporuka je dakle, da idemo od tehnika, da idemo ka veštinama, jer je teško u stvari imati tehniku za život, za bilo koju situaciju ja ću iskoristiti ovu ili onu tehniku. Ali ukoliko radimo aktivno na razvoju veština, sad koje su to veštine? Evo, veštine uspostavljanja usaglašenosti sa različitim ljudima. Veština primećivanja malih detalja u komunikaciji kod svog sagovornika. Veština primećivanja različitih reprezentativnih sistema u komunikaciji sa drugim ljudima. Veština primećivanja meta programa koje takođe mogu da vam poboljšaju da razumete sagovornika, ali da razumete i sami sebe. Veština postavljanja ciljeva. Sad pogledajte, ovdje govorimo o setu različitih veština. I što smo mi vešti, ja u stvari onda ne moram da se bavim tehnikama. Ja mogu da idem od tehnika, da pustim tehniku kao, kako bi rekao, neki alat koji ću iskoristiti s vremena na vreme. Uverovali ili ne, ja NLP tehnike na sebi koristim na nekim strateškim, bitnim životnim situacijama. Kad stvarno hoću napraviti neki iskorak. Evo sad imam nešto na čemu aktivno radim i pre ne znam ja par nedelja sam znači radio na jednoj tehnici. Drugu NLP tehniku sam koristio na sebi pre tokom leta dok sam bio na moru. Opet sam radio nekim strateškim stvarima. Znači u realnom životu ja NLP tehnike koristim s vremena na vreme i takođe u radu sa klijentima. Retko kad ih koristim u radu sa klijentima. Ali veštine koristim svakodnevno. Bukvalno svaki dan, glupo bilo da kažem ceo dan, ali svakodnevno, znači aktivno koristim sve veštine koje mi radimo na treningu i takođe trudim se da što dublje integrišem NLP principe. Tako da aksiomi, odnosno principi plus veštine su suština, a tehnike su u stvari nešto što koristimo s vremena na vreme. Ne tako često. Da, evo konkretno ja baš imam jedan primjer iz ličnog privatnog života kada sam koristila jednu od NLP tehnika, tehniku bioskopa ili distanciranje, disocijaciju tačnije. Bukvalno tada sam išla na NLP practitioner, upravo sam ga završila tačnije i moja ćerka koja je u tom trenutku imala 7 godina se izgubila u Berlinu kada smo bili. I godinu dana posle toga dete nije smelo da ostane samo ni jednog jedinog trenutka. Kad kažem jednog jedinog trenutka, bukvalno sam morala, prodavnica koja je preko puta naše zgrade, ona se sprema, oblači, ide sa mnom do prodavnice, znači čak ni 5 minuta sama, nigde nikada. I ja sam konkretno koristila tu tehniku koja se između ostalo koristi za oslobađanje straha kada imamo neke neprijatne iskustva, životne iskustva i kada duboko nesvesno usadimo taj strah, konkretno ona je imala strah da ostane sama i se bojala. I konkretno tu tehniku sam uradila na svojoj ćerki, inače su deca dosta laka za saradnju kada su u pitanju te tehnike, jer nemaju izgrađeno uverenje, nemaju toliko iskustva i vrlo su podložna da prihvate i na lep način odradim sa njima, odnosno sa njom konkretno u ovom slučaju. Jovana se posle urađene tehnike oslobodila straha potpuno i sledeći dan je rekla: mama, ne moraš da dolaziš po mene, otići ću sama u školu, vratit ću se sa batom, znači sve je bilo u redu. I ja kažem, samo da sam NLP practitioner zbog toga završila, bilo bi dovoljno što se mene tiče, da ne pričamo o kasnijim iskustvima koliko mi je značio. Dakle, evo konkretno i odgovora Katje na pitanje. Jesi sećaš kad smo bili u Jagodini na onom bazenu? Da. Kad je Nikola bio. Znači, bili smo nas, znači, pre nekoliko godina, ne znam koliko sad ima, 3-4 godine, Nikola ima 4 godine,
znači 4 na 5, nije bio puni, nije imao puni 5 godina. I ono, bili smo na bazenu i znači moj sin, znači sa još jednim dečakom, znači obojica nose ove mišiće i ovaj stari dečak neće skoči u vodu. Ja sam u bazenu i kažem Niki, ajde skoči. On kaže neće. Što neće da skočiš? A pritom onako dete ono vrlo, vrlo responsivno, ono, rebel u bazi, znači to je ono, znači samo da ne sedim mjesto. Sada kaže, ja ne znam da plivam, a u stvari to je čuo od ovog starijeg dečaka koji ponavlja, ja ne znam da plivam i neće skoči, sad i ovaj moj neće skoči. E, i ovaj, i ja, i sad, evo recimo primjene u komunikaciji, vrlo, vrlo slične stvari. Dakle, ja sam rekao, ajde da ja ti malo porazgovaramo, dođe ovako malo sa strane. Sad, šta ja hoću od njega? Ja hoću od njega da on postavi cilje. To je ono sad ono da on vidi sebe kako radi tu aktivnost. Jer to je u stvari postavljanje ciljeva na operativnom svakodnevnom nivou. Ja njega pitam, pa dobro Niki, a kada osoba zna da pliva, kako to izgleda? E sad, šta to znači? Ja hoću da on kreira iskustvo plivanja. I on kao, pa on ovako radi rukama. Dobro, šta još radi? Pa radi i nogama. Pa dobro, šta još radi? Pa ne znam, drži vodu, glavu iznad vode. I tako ja imam i šta još i šta još. I sad ja znam, znači što ono što radimo na treningu, da je naša pažnja uska. Imamo 7 otprilike segmenta pažnje. Ja hoću da mu pažnju popunim detaljima uspeha, ne neuspeha. I kad smo to uradili, ja njemu kažem, pa Niki, a ovako, bukvalno sedimo sa strane, ja sam u vodi, on je van vode. Kažem, Niki, pa meni se čini da ti znaš da plivaš. I dete i kaže, ja znam da plivam. Skida mišiće, zaleće se, imate video na mom profilu, zaleće se, Nataša je snimala, i skače u vodu, ja sam bio u bazenu. Evo, to je bukvalno, kako rekao, svakodnevna primjena nečega što radimo na treningu, da bude onako operativno svakodnevno. Da. Jer ono što je interesantno i što većina vas ne zna je da mozak ne razlikuju iskustva koja su stvarno od zamišljenog. I kada nešto zamislimo, mi smo već na pola puta da to i ostvarimo. Kao što se Niki u ovom slučaju oslobodio straha, kao što se moja Jovana, zamišljajući tu tehniku, kako ponovo i ponovo i ponovo prolazimo kroz slično isto iskustvo i kako nalazi rešenje da se ne uplaši, odnosno da prođe na drugačiji način kroz to iskustvo, ona se potpuno oslobodila straha, kao što se Niki oslobodio od straha od plivanja, tako i mi odrasli. Dakle, kada prođemo već jednom, kada zamislimo to iskustvo, kada zamislimo cilj, kada ga vizualizujemo, kada kroz određenu tehniku, kojih ima mnogo zaista, prođemo iskustveno, kada kažem ne iskustveno, već zamišljeno, vizualizujemo tu priču, naš mozak je već na neki način spustili smo tu emotivnu reakciju i već smo sebe videli na tom cilju i onda, kažem, mozak negde nalazi rešenja, naša nesvesno nalazi rešenja, nalazi prave načine da dođemo do kreiranog cilja. Tako da, evo jedna je odgovora na vaše pitanje.